U Evropskoj uniji od 1. februara je počela primjena pravila kojim se digitalni COVID certifikati o vakcinaciji prihvataju u periodu od 9 mjeseci od kompletiranja primarne vakcinacije. Da li će sve države članice Evropske unije prihvatiti tu preporuku? Novi model za putovanja predviđa da bi za ulazak u neku zemlju trebalo da bude važan jedino epidemiološki status. Možda još nije vreme za slobodna putovanja, ali ima nestrpljivih. Šta nam je sve od dokumenata potrebno? Sa nama je Aleksandar Seničić, direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija. Dobro nam došli. Dobro jutro. Šta se konkretno promenilo od 1. februara do danas? Pa ništa još uvek. Nažalost, Evropska komisija je dala preporuku i očekujemo prve reakcije. Odnosno, prva reakcija je već stigla iz Grčke, ali kao priprema sezone. Dakle, u Grčkoj od sutra se vraćaju na stare mere, one koje su bile pre ovog omikron soja. Dakle, znamo svi da u najvećem broju slučajeva sve zemlje Evropske unije, ali ne samo Evropske unije, u posljednje vreme, kako se pojavio omikron soj, zahtevaju, osim potvrde o vakcinaciji, zahtevaju i negativan PCR test ili negativan antigenski test na dolasku, dakle kao dodatan uslov. Grčka je prva najavila da će ukinuti tu obavezu već od ponedeljka, dakle već od sutra, i mi se nadamo da je to uvod u neku sezonu koja će ličiti makar na onu prošle godine. Dobro, da li se sada gleda isključivo epidemiološki status putnika? Više se ne gleda iz kakve zemlje? Tako je, regije iz koje se dolazi, i to je ono što će u mnogome olakšati. Mi u ovom trenutku imamo jednu državu koja nas još uvek drži na crvenoj listi, a to je Italija, gde već nekoliko meseci ne možemo da putujemo turistički. Ali u svakom slučaju sada kada, ukoliko naravno zemlje usvoje, moramo da kažemo da je ta preporuka Evropske komisije u stvari preporuka, ona nije obavezujuća. Ali se nadamo, kao što je to bilo i prošli put kada je Evropska komisija izašla sa preporukom jednog standardnog protokola, da će i u ovom slučaju veliki broj zemalja Evropske unije prihvatiti tu preporuku. Dakle, očekuje se da više ne svrstavamo zemlje po epidemiološkom statusu u te kategorije crvenu, zelenu, žutu i narandžastu, kako je to do sada bilo, nego da se isključivo fokusiramo na individualni COVID status svakog putnika koji ulazi u zemlju, odnosno na njegovo stanje, odnosno dokumenta koje on lično poseduje. Šta je sa nevakcinisanima? Da li će njima opet biti teže nego vakcinisanima? Apsolutno, to je potpuno jasno. Svi protokoli do sada su to tako zahtevali. Dakle, svi oni koji su nevakcinisani morat će da imaju negativne PCR testove, negativne antigenski testove, u zavisnosti kako se države odrede. Znamo da negativni PCR test može da traje do 72 sata, antigenski test do 48 sati. Bitno je, naravno, u našim uslovima da oni budu urađeni u državnim laboratorijama, dakle referentnim laboratorijama, kako bi se očitao na tom digitalnom zelenom sertifikatu. Svi oni koji su vakcinisani, takođe, dakle, ovo što ste najavili, u Evropi se zahteva da taj protokol bude jedinstven, dakle 270 dana od druge doze potrebne vakcine. Za one vakcine, naravno, koje se primaju u dve doze, jer ima vakcina koje se primaju u jednoj dozi, za tu vakcinu je takođe od te jedne doze 270 dana. Ali ono što prvi put vidimo i što je jako dobro, čini mi se da se razjasni ta nedoumica koja je do skoro bila, a to je da se prvi put u ovi preporuci Evropske komisije pominje i ta treća doza, odnosno booster doza vakcine, za koju u ovom trenutku Evropska komisija zahteva ili preporučuje zemljama članicama da za nju nema odrednice roka važenja treće doze. Dakle, ukoliko je neko primio booster ili treću dozu, on neće imati to ograničenje od 270 dana. Da vas pitamo, u koje zemlje naši putnici mogu sada bez ograničenja da uđu? Pa bez ograničenja u ovom trenutku u našem okruženju Bosne i Hercegovine i Mađarska. Dakle, to su jedine dve zemlje u ovom trenutku koje ne zahtevaju nikakav dodatni dokument osim pasoša. Dakle, tu možemo putovati slobodno. Sve ostale zemlje imaju posebne regulative, nažalost. A da li postoje one gde ne možemo? Nikako. Da, Italija je zemlja u kojoj ne možemo nikako da putujemo u ovom trenutku. Dakle, možemo da prolazimo kroz Italiju u nekom roku od 36 sati, dakle samo kroz tranzit. Jako su visoke kazne ukoliko se to zloupotrebi i ostane se u Italiji, uhvate vas. Dakle, apsolutna preporuka da se niko ne igra, da se vodi računa. Kazne su i do nekoliko godina zabrana ulaska u Italiju, zemlje Evropske unije. Dakle, zaista treba biti pažljiv u ovom trenutku. Bugarska je bila u jednom momentu najavila potpuno zatvaranje za naše goste, ali u ovom trenutku se to, odnosno pre nedelju i po dana se to promenilo, tako da u Bugarsku možemo pod uslovima koje bugarska vlada zahteva. Grčka nam je uvek interesantna, čak i zimi. Kakva je situacija sa ulaskom u tu zemlju? Do danas u Grčku se ulazi, dakle, svi koji su vakcinisani su morali da imaju ili negativan PCR test ili negativan antigenski test kao dopunsku dokumentaciju. Naravno, može se ulaziti i za sve one koji su preležali COVID, iako to naravno piše u zelenom sertifikatu, dakle prihvata se isključivo EU sertifikat.
I naravno, oni koji nisu vakcinisani ili koji nisu preležali, moraju imati negativan PCR ili negativni antigenski test. Od sutra se uslovi vraćaju na stare uslove. Dakle, za one koji su vakcinisani, opet je to olakšavajuća okolnost. Više ne treba dodatni negativni testovi. Sve ovo ostalo ostaje isto. Mi se nadamo da već negde do kraja marta ćemo imati i te vrlo jasne regulative kada je reč o narednoj letnjoj sezoni, obzirom da je veliko interesovanje za Grčku kao i svake godine. Da li možemo kod rođaka u Austriju, u Nemačku? Možemo. Kakva je situacija? Možemo. Pa u ovom trenutku, dakle, kao i u ostalim zemljama Evropske unije, za one koji su vakcinisani, neophodni su testovi kao dodatna sigurnost. Također, mogu da ulaze i oni koji su preležali, dakle i ovi koji imaju samo negativne testove, koji nisu vakcinisani. Ali je jako važno da napomenemo da ljudi moraju da povedu računa o tome koja je država koje vakcine prihvata. Dakle, imamo situaciju da veliki broj ili najveći broj zemalja Evropske unije prihvata i Sinopharm vakcinu, ali veliki broj evropskih zemalja ne prihvata Sputnik V vakcinu. Dakle, treba proveriti na sajtu... Koji od tih evropskih zemalja koje su nama najinteresantnije ne prihvataju u ovom trenutku? U ovom trenutku, kad pričamo o Sinopharmu ili kada pričamo o Sinopharmu? Pa to su, recimo, Nemačka, Francuska, to su zemlje koje ne prihvataju Sinopharm, ali zato je Austrija prihvata Sinopharm, ali ne prihvata Sputnik V. Dakle, i te okolnosti se menjaju s vremena na vreme i treba proveravati na dnevnom nivou. Dakle, svi oni koji žele da putuju, preporuka je uvek u ovim vremenima COVID-a da sve te detalje proverimo na sajtu Ministarstva inostranih poslova ili na našem sajtu, gde se možete na dnevnom nivou uveriti kakvi su uslovi potrebni kada želite da putujete u neku zemlju. Pretpostavljam da se nadate dodatnim olakšavajućim okolnostima narednih meseci, s obzirom na to da... Apsolutno, apsolutno. To je najveći naš problem, dakle, kada govorimo o turističkim agencijama, jeste upravo ta nepredvidivost svih ovih protokola o kojima pričamo i nemogućnost da nešto planiramo, pa tako i samim putnicima. Dakle, mi se nadamo da ćemo u narednih mesec i po dana imati jasnije protokole za leto kako bismo mogli da planiramo putovanja svi zajedno. Očekujemo se ovde sa informacijama da možemo da putujemo gde god želimo. Ja se nadam. Hvala najlepše.